u vreme ove izolacije mnoge osobe koje su malo labilnije pomišljaju na ono najgore, što je stvarno strašno. Pomišljaju na čoveče, ne ljuti se. Ne, nikako. Ko je smislio to čoveče, ne ljuti se? Neki sadista sa smislom za humor, neki zli genije. Ne možeš to da smisliš, druže moj. To je kao da se cugopol zove sok od naranđe. Prosto ne ide. Jer šta je čoveče, ne ljuti se? Pa to služi samo da bi se naljutio, da bi pobacao one mačke, pse, s čim već igraš, da bi pojeo kockice, da bi razbio vitrinu. Yang Cung Yang vazu dva put sam razbio. Ne ja, moj drugar, nije ni bitno. Jer ja sam stabilna osoba što se toga tiče, ja mogu da podnesem poraz. Šta je čoveče, ne ljuti se? Ideš, mučiš se, savladavaš prepreke, dug put pređeš i na kraju te šutnu. Toliko da pričam o mom startovanju riba, otprilike tako. Nije bitno u stvari sad to. Evo, ja sam donao Monopol, o čemu ćemo nešto kasnije da pričamo. Monopol je jedna sjajna igra za nas koji smo dosta stabilni. Ali za druge osobe može biti dosta zajebano. Pa riziko! I riziko nemojte da igrate. Pazite, riziko. Ja sam imao isto onog druga što je razbio vazu. On je s nama igrao riziko. Ljudi, on je od nervoze, on je uzo, on je pojeo crvene tenkiće, od celu crvenu armiju je pojeo od nervoze, nije sažvakao, samo je progutao. Posle nemamo za šestog igrača, morali ricinus da mu dajemo da popije, da protera celu crvenu armiju, da izbaci. Posle skupljali, da malo zaprali da može da se igra i ovaj šest i njemu smo dali da igra s tim i s tim nismo teli da igramo. Šta mislite, zašto se Hitler ubio? Pao je Berlin, jeste đavola, mislim jeste pao, nisam zbog toga ubio. Ubio se posle, bio u betonskom bunkeru 100 dana, evo mi smo 2-3 nelje već kukamo, ne znamo šta ćemo, imamo internet, imamo porno sajtove, sve imamo. On nema, on tamo u betonskom bunkeru sedi s njima, ne znam koliko je bio, četvorica, petorica, ne sjećam se sad više, nisam prebrao, bio je mrak. Hladno ko u betonskom svincu tamo, samo mi pacovi fale, od životinja bio samo Goebbels. Kažu da su igrali riziko. I Goebbels je bio doma, spičio ovoga, celo satero ovog u Hitlera ostao u Argentini. Kao, kontate, on je ostao. Zato se ubio. A Monopol, evo ga. Ko je ovo smislio? Ajde ja, ostvarena ličnost ovako, ja karakterno, ja mogu da ga igram. Ali kad malo bolje razmislite, šta je on u stvari? Ko je smislio neki Mišković ovo? Idi, grabi, daj pare, stao si u moju teritoriju, daj pare, grabi, laktaj se, šutiraj, moje je, daj je, moje je. On ne sposobi drugog da nema para, ugazi ga, skroz ga ugazi, ti da imaš para, ti da dođeš do svega. Ovo, sad kad malo bude razmisli, možda nije ni loše. Za kupovinu sad, ako nam zatvora 24 sata, može iz Monopola dosta da se nauči. Idi, grabi, laktaj se, šutni babu, šta ćeš mi ti baba brašno uzimati, šta ćeš ti da mećeš, nemaš više snage u rukama, ja sam mlad, treba da se razvija, meni treba kvasac, ebem ti. Moraš da se laktaš mali, od čokoladu, gde ćeš mali, bote, ti saš mali, razvijaš se, ne treba ti vidi meni. Zakon jačega. To se nauči u Monopolu, sad kad malo bolje razmislim, pa više sam naučio u Monopolu nego u osnovnoj i srednjoj školi zajedno. Učio vam bebama kako se deli ćelija, zabole me za ćeliju. Reci mi kako da prođem kroz život, kako da zaradim pare. Sada ću vam pokazati na ličnom primjeru kako jedna stabilna i ostvarena ličnost, jedna nestabilna ličnost, tu koja je malo, da me ne čuje, kako, da vidite kako se prođe kroz život. Torbice! Ostavi to goluba. Torbice! Dolazi vamo. Dođi. Da je. Jesi igrao Monopol nekada? Idi po stolicu, molim te. Sad se vidite, pazi, Monopol, to ti je... Čitao sam ovome. Odlično, bravo, bravo. Vidi ovako, to ti je ništa komplikovano, vidi ovako. Da ti ceo život ne bi meni se držao za džep, druže moj. Hoću tebe čoveka da napravim, jasno. Ti moraš sam nekad da se otisneš u svet. Kao što se Kolumbo jednog dana otisnuo pa pronašao, jebem ga ja, ove što je pronašao. Moraš da se otisneš u svet, da naučiš sam kako da zaradiš, kako da ideš bez mene, neću ja stalno biti tu, kad prođe ja se vraćam za Beograd, šta ćeš ti? Vidi, pare, to, ovo su ti, tu imaš vodovod, imaš zatvor, to ti nije bitno, imaš ovdje sve, zauzmeš sve, ti jasno, tu ti stavi, to ti je hotel, ovo su ti pare, evo tebi, evo ti tri, ovo je moje, evo još ovo je tu moje, vidiš. Što ti imaš toliko, meni samo 300 dinara. Ti ne znaš, to su pravila igre, ti ne znaš taj ko sedi desno od pravila desne ruke.
je da ima... A, zato ovaj pored mene nema ništa. Nema ništa, tako je. Dakle, ne kreću svi u životu od nule. Nekom je tata već bogat pa ima para, neko je luzer, budaletina, razumeš? Ne, nije. Dakle, imamo ovako, vidi sad to, ja ću ti... Tokom igre ćeš ti da shvatiš u stvari. Bitno je da uzmeš što više para. To su ti ove, evo, ti ćeš biti zeleni, ja ću biti crveni. Može? Aha. Evo ti, ajmo, sad vam podelim. Daj mi to, ostao ti je vodovod samo. Ajde. Daj. Uuu, i Megatrend je moj. Money, must be funny, let's go. Torbiće s vodom. Vlogom, sirotinja.